Trče Sulja, Mujo i Haso za vozom koji je tek krenuo da ga stignu. Nakon nekog vremena Sulja reče, ja ne mogu više i stani. Mujo trči još malo pa i on odustane. Haso i dalje trči i uspije uskočiti u voz. Sulja sav u čudu reče Muji, e vidi Hase, jes blesav, on ode vozom, a došao da nas isprati.